Čuti ve. Drugaj, drugaj još, drugaj. To, to. Šmirglaš ti, šmirglam ja, a posle šmirglanja nema kajanja. Dođi vam. Čukaj ovo čukano, sad pa ne čukaj. Pozdrav drugari, dobrodošli u novi video. Sad spremamo sva ova vrata, motorni prostor, farbamo, nabrcujemo interijer, nabrcujemo svaku motor što treba. Rap smo završili kočnice i sad skidamo gepek, tu su vrata sva. Moramo da ofarbamo delovi gde ne ide folija, stubovi i slično, ali moramo i vrata skidamo da bi to mogli lepo da ofarbamo. Evo, prijatelj. Nebo je skinuto. Car Vertical je rebrandiran, tako da imate potpuno nove izveštaje i dopunjene, ono što ste imali nedostatke pre, sad je sve to dopunjeno. Evo vam primjer jedan, Volkswagen Touran, krađa nije bila, ali vraćen kilometar sat, kao što možete da vidite. Evo vam 381.000 2017. i 2022. verovatno kad je uvežen, 183.000 kilometara, tako da obratite pažnju na to. Ja vam dajem 30% popusta uz kod AleksićMoto, tako da požurite na nove izveštaje, imate popust preko mene, uđite, proverite šta želite, samo unesite broj šasije i to bi bilo to. Neke šipke ima ovde, drži se na šipke, brate. Šmirglaš ti, šmirglam ja, a posle šmirglanja nema kajanja. Prerezujemo ovo, prijatelji, da bi upali šrafovi lepše, zato što to sve korodiralo i slično, i ne upadio šrafovi baš najbolje. I onda sad moramo malo da prerežemo to sve, te sve rupe. I stavljamo, drugari, novi kederi da štelujemo vrata. Braćo, najnoviji update. Treba još malo da prošmirglamo ovu zaštitu da skinemo, da izravnjamo tu, znači krećemo sa limariju, šta se dešava. Da izravnjamo ovde sve, da bi se zalepila folija, posle šta ćemo, špric, git, ne znam ni ja, sve u svemu, to rešavamo malo po malo, to je nam je ostalo, inače smo je doveli u liniju koliko je moguće. Tako da vidite, ovo se sve gađa, gađa se gore, nema luftovi. Koliko sam se nadao da će da imam i sve osam, da će da zeva više nego ikad, ali u principu smo ga rešili, brate, najbolje moguće u odnosu na šta je urađeno. Da smo krenuli od početak svi radovi, to bi dosta bolje leglo, ali kad pogledaš i ovo je dobro. Možda malo loši izgleda preko kameru, zato što eto, ovo još nismo rešili, to ćemo sve sutra. Kad sve to dovede u red, to će dosta bolje da liči cela kova kad se presvučku. Ali u principu to je tako tu. I evo vam s unutrašnje strane, kederi su nalegli skroz do vrata, što znači da neće da bude buka, da nismo bez veze uzimali keder, jako će da viri. To je tu rešeno. I s ove strane, ona vrata što sam uzeo crvena su bila do ovde negde. I onda je luft imao toliko, dao je problem u šarke, da li je u vrata, da li su vrata bila ranije udarana, peglana i slično, to ne možemo da znamo, tako da ćemo da vidimo zelena vrata. Jedina mala zelena vrata je ovo, vidite, nije strašno, to ja mislim da može da se reši, to će sutra majstor koje što nam farba da nam kaže, tako da to ćemo lako da rešimo, ili ćemo druga vrata da uzemo. To je manja muka, bitno se sve uklapa, evo. Pa i sad. Ne može bolje. U odnosu na kako su ga radili pre i kako je već zavareno, ovo je idealno. Ja sam mislio da će sve da štrči, brate, i da ništa neće s ništa se uklopi. Vrata čak nisu ni zatvorena ova. Tako da mislim da će sve to da dođe na svoje, ta izolacija. Još tu par stvari da isporešavamo. A uspuh smo malo zakasali, nismo mogli da ga uglavimo, to onaj pere me ne zna u glavu, ali gdje mi je reče, uzmi Killerov, Killerov jebote, Killerov uopšte nije mogao se uklopi duži lonac, tako da sad kombinujemo nešto, ne znam, ni ja više nisam u toku. Da je jedna muka, lako bi rešili, treba retrovizori tu da prebacimo, treba tu mnogo što šta, tako da, evo i rezervoar,
Znači, prelazimo sad na gorivo. Rezervoar je skinut od zelenu zastavu i zaštićen. I tu smo uzeli ova sva creva što smo kupovali. To treba da ispovežemo za rezervoar. Recimo da smo blizu paljenja. Jedino creva koja smo uzeli, ova malo su problem, ne hvati se baš najbolje, ali to ćemo sve o tom potom da rešimo. Evo ga i ovo crevo, to će ide za košnice i onda dolazi gore ovo da se iskombinuje i može da se pali relativno brzo, bukvalno sad vreme posla možemo da uradimo da ga upalimo, ali nije ni to poenta, moramo druge stvari dosta da rešimo. Hoću ovaj radijator da izvučemo za grejanje, da ga očistimo, ne znamo na koji uslovi možemo se zadesimo, pošto nov ne mogu da nađem, ne znam ni kako ni šta, tako da ćemo ovaj da skinemo i zelenu zastavu i onda ćemo da uporedimo ko je bolji, da ga oplaknemo, da ga očistimo i to je tu. Znači, farbamo sad motorni prostor, rešavamo svi ovi limarijski problemi i vraćamo, znači stavljamo izolaciju dole, treba sve da polepimo, vraćamo interijer, nebo menjamo drugo, možda padne bilo kasnije zvezdano nebo neko, ali sve u svemu to da vratimo i da isporešavamo tako neke sitnice i ubacujemo ga, palimo ga. Da smo dali prijatelji još oko 60 evra, uzeli smo klinasti, uzeli smo ulje za kočnice, ulje za menjač, sajlu smo promenili drugu, ona je bila kratka, sad ova da li će se uklopi ne znam, alternator smo ovaj napravili, uzeli tu neka creva koja nam trebaju, šelne i slično, ne mogu sjetim još nešto smo uzimali, ali u principu da završavamo polako kočnice, drugari, i da ga palimo. Sipamo ulje, prijatelji, u menjač, povezali smo crevo dole do menjača. Treba da iscuri, da sipamo dok ne iscuri. Rekli su mi da idu oko 2 litra, ali nisam sigurno, sipamo litar pa prelazimo dole, neko drugi će da sipa, a mi ćemo da gledamo da procuri. Pisipujemo prvi litar, povezali smo crevo do menjača. Neko je rekao saje 90 da se sipe, neko kaže to loše zimi, to je dosta ljudi su mi rekli da je loše zimi, onda sam sipao 75-80, dali su mi ovo total. To je i malo i rekli su da će odlično da radi menjač sa to ulje. Nema će, treba stvarno više. Sipao si sve, a? Ne. Moram idem po još ulje. Sipaj, ne pitaj, treći litar. Dolijemo. Sipi ga ceo, ne mora paziš. Kad sipimo treći litar, onda ćemo na te nane. Da procuri. Ima li ovo dno više? Mhm. Ajde, sad ono... 100 grama pa zastani, 100 grama pa zastani. Evo ga, polako sad. Sipuj 100 grama. Procurilo je, dosta. Evo, lepimo izolaciju, krenuli smo od krov, malo nismo nikad radili to, ali u skladu s time dobro je. Ovdje ćemo da damo parčići, to fale kroz sredinu, ali u principu okej će ovo da bude termozvučna izolacija. Izolaciju smo, prijatelji, gore završili. Moralo je ovako iz delove, jer logično, tako smo i dobili. Tako da, to je gotovo. Stavljamo sad nebo. Biće mala komplikacija oko toga. Malo je nezgodno na šipke i ovo ono. Pored toga, treba i da se zalepi malo. Uzeo sam lepak. Evo, branici smo skinuli od belu zastavu. To jest belog groma koji će da bude na prodaju. To sam odlučio ovih dana, tako da vas obavestim pre nego što bude na prodaju. Tako da skinuli smo ti branici koji su malo bolji. Njih ćemo da prisredimo sad, znači oni nisu baš. To ćemo sve da obrusimo, da sredimo, ćemo svaki detalj da sredimo. Tako neke stvari ćemo da uzemo, ali ćemo da prebacimo crveno, tako da će beli kompletan da bude još jedan puno rezervnih delovi. Od zelenu skinuto, od juga, od prethodnog zelenog, tako da belo će da bude u baš dobrom stanju i tako će da se proda. A mi smo ovde uzeli još delova. Evo ga lepak i četka koju ćemo da nanosimo to i stigu je akumulator od 60 ampera. Smo uzeli KBK i uzeli smo gorivo da ga palimo. Evo, prijatelji, došla je i Munja u ispomoć. Sipujemo prvi put gorivo od ovu zastavu. Eve! Ne gasiraj se, ima da odletimo u vazu. Sipimo 2-3 litra, pošto smo uzimali od zelenu zastavu, da vidimo da li će da pusti. Da vidimo kakav je rezervoar. Pošto najmanji je bio najmoćnije stanje. Prvo sipanje goriva. Sipujemo dizel, brat. Prazan rezervoar, čistio sam. A, treba si mu, gledaš, ajme nove. Sve, brat, tebe ne zjebavam. Nemoj se ostavi malo za moja kola. Nema. Ovo je da okej, brat. Po meni okej izgleda. Ma koje tebi treba izgleda, koji si ti razumeš? Ja bi majstor sam. Evo nam ga novi član snimanja. Ćao! Čukaj me, dođi vam! Brate, čukaj ovo čukano, sad pa ne čukaj! Sipujemo ulje, brate, premjerno, prvi put ulje koči, ono,
I zadnji put, to se nikad ne menja. Čekaj. Rekli bi neki ljudi. Ajde be, ne mi ga duvaj, begaj. Begaj ću ću rasipa. Ne mi se mote pozdrav. Gure levak. Usta toliko uredko. Pa za kočnice be. A to li ste kosi gore? A druga, mora druga me, stani. Da ne drukam be. Da drukam ne. Stani be, ne drukaj be. Drukaj, drukaj još. Drukaj. To, to. Gle, gle, gle. Gle, koliko sam uredno, čekaj da drukam. Drukaj još. Druga. Da, lako ide ova kočnica nove, sad sve. To nije kočnica be, vem te. To je kvačer. A znaš li kvačer što ide? Sve sam stavio novo. Lameo, korpu, drug lager, znaš li šta ide? Ne znaje. Smali prs pipneš, pipni. Lili, brat, ovo mi je... Ovo ko bolje nego tvoj bebe. Kako moj bebe? Sad mi palo jadno. Ajde, zadrži. Upali ja. Da ga palim? Pa ne, ovo gori, ajde. Ajde. Od strana. Ajde dajmo gas. Bez... Ne pali, nego dajmo gas. Pusti. A ne vraći. Glavi, ja. Nemoj mu daješ gas, aj pali ga samo. A moram malo ja gas. Ništa, sa ovog ćemo staviti. E. Stavljeno neki odstojnik na onaj zupčanik. Morao bi da ima neki, viš koliko učaka iš unutra. Na sami zupčanik mora kao pleh neki da ima. Evo, braćino, nosimo špric kit da bi sve to bilo ravno. I odma drug se. Ma, brate, koji s fabriku sad? Slušaj ti ovo. Če bude nešto od njega? Od mene? A, od kolave! Prijatelji, nabacili smo i tablu, patos, zadnje sedište i završavamo jedno po jedno, sljedeći klip je sve gotovo. Znači sljedeći klip moramo da testiramo da vidimo prva vožnja nakon generalne, nakon svega novoga i da vidimo kako će se ponašati. Sad je testiramo jedan dan ovdje u lokalu i onda krećemo da radimo foliju i da je završavamo, trebamo i felne da kupimo, treba i reglaža se odradi i nove gume. Ovaj sat smo stavili od novi tip, zato što kao ono, malo je restyling, malo je lepši, ima ovo za akumulator. U principu ne izgleda isti sat, ali ono, čisto ajde da stavimo novi tip. Sad ćemo da ga sredimo. Stigo nam je od brata čelika cijelic. Stigle su H4, stigle su ove ovde. Punu kutiju ovoga. Znači, brat je poslao i spočastvovao se. A mi hoćemo u tablu da promenimo ove siličke da se to lepše vidi jer se na zastavu to slabije vidi. Dobili smo za ukazivače pravca, inače kod njega imate sve i svašta, prijatelji. Znači, sve što se tiče rasvetu, led i slično, uzimam kod led opremu čelik. Tako da ovdje imamo ovo. I to ćemo sad da ispubacamo sve u kontrolnu tablu. Da je pojačamo osvjetljenje unutra. Farovi kod njega treba da se odrade, to ćete da vidite. Znači kad budemo išli za foliju će da pokopamo farovi. Farovi su bolest kako su ispali, ali bit će tu još nekih stvari, vidjet ćete da ne odajem još. Znači pratite sadržaj. Sve najbolje vam želim i sreću novu godinu. Pozdrav, prijatelji.